Tom, Tomo, stani, stani, ne miči se. Ludanje, nemoj se ubijat, nije vrijedno toga. Ubijat? Molim te, Tomo, samo smiri se i siđi. Poslušaj, Marka, sve se da još riješiti. Šta ti muči, jel posao, riješit ćemo. Jer treba pomoć u otplati kredita i to ćemo riješiti. Vratit ćemo te na posao i Gabi ćemo ti vratiti ako treba, samo nemoj skakat, molim te. Sredit ćete im da me vrate na posao. Pa Tomo, da je do mene, ja bi te odmah vratio, ali evo zvaću Dudu i reć mu da te vrati na posao, jel može? Ma nema, vajde. Evo, zovem Dudu. Evo ga. Šta je, ne javlja se? Jesam ti rekao da nema, vajde. Ima, Tomo, i jesam možeš tu strpiti i ne skaka dok se ja ne vratim. A ne znam, ne mogu. Ma možeš, Tomo. Možeš, ajde učini to zbog mene. Ma, ako je zbog tebe, onda... Ajde, super si. Ti mu zaokupljam pažnju s nečem i... Probaj pričat o nečem što voli, ajde. Hoću. Tomo, molim. A jes se sjećaš kad smo topili čvarke? A kako se ne bi sjećao čvaraka? A baš nam je bilo dobro, a? To je bilo još dok je moj život imao smisla.